Evo, pred početak večerašnje predstave Povratak otkačenih razgovaramo i sa rediteljkom i sa glumicom Monikom Romić. Pa evo, da vas i mi podsjetimo, komedija Otkačene izvedena je ovde 10. marta 2020. neposredno pred proglašenje vanredne situacije. Prilika da se Aranđelovčani dobro nasmeju pred eto vanredno stanje, verujemo da će tako biti i večeras sa nastavkom. Da, da, nažalost, to je bilo, Otkačene su odigrane i tu je prekinuta božanstvena turneja koju smo imali, ali evo, sva sreća da smo to ipak odigrali u Aranđelovcu. Večeras je nastavak, to je odvojeni nastavak u odnosu na predstavu Otkačene, ali oni koji su gledali prvi deo jako će želeti da vide šta se to dalje dešavalo, tako da je iz tog razloga se zove Povratak Otkačenih, kao Otpisani i Povratak Otpisani, pa tako smo i mi Otkačene i Povratak Otkačenih. Ono što će se desiti je obilje zabave, jedan musical, jedan vodvilj, očekujemo puno smeha, očekujemo lepu interakciju sa publikom, jer do sad nam se zaista pokazalo kao jako zanimljivo, tako da, eto, to je to. Meni je onako prilično prijatno sa tobom, ali ne podnosim da me lažeš, ne podnosim da me iko laže, a da znači... Ja li, pa ne podnosim da ja lažem se. Boj sam, molim. A ti kažeš da je tebi prijatno? Pa, prijatno. Ono kao, sedimo večeramo, zvote, hvala, prijatno, i tako to, a? Vojislave, znaš ti kako prijatno? Ti mene? Pa vidim, Debo, da ti kažem, i meni je s tobom nekako prijatno, znaš, u stvari, pati, Debo, više onako opuštujući. Vojislave, kaži? Kao kad imaš tesne cipele, pa se izveš, pa digneš noge na trose, pa se opusti! Oj, jel mi ga? Ova predstava je zapravo drugačija. Ona je nekako, malo i drugačije sam je uradila, prosto se tako i desilo. Bila sam dosta striktna, tako da sam je jako zgusnula. I ona je gušća nego Otkačene. Znači, Otkačene su sve, idemo, muzika i tako dalje, a ovo je jedan onako napun i jedno uzbuđenje koje ne da publici da diše. I jedino što imaju vremena to je da se nasmeju. Tako da, to je to. Zgoda i nezgoda porodice Jovanović i ovoga puta, ko je tu, ko i zaigran i veseo, ali i odgovoran i ozbiljan, sestre koje su bliske, ali i dalje postoje nepremostive razlike. Da, pa to je, ovim komadima smo se zapravo bavili svakodnevicom našom i to što mi možemo da vidimo u ove dve predstave, praktično možemo da vidimo svuda oko nas. Jedna sestra juri karijeru, što možemo da vidimo, druga želi samo da suda i samo da suda, znači ništa više. Tu je jedna tinejdžerka koja je sada između deteta i žene, deteta i devojke. Tu je jedan koji želi da uđe u kuću, a drugi koji želi da izađe i tako dalje. Znači imamo baš puno, recimo Nikola igra youtubera, tu smo se dotakli tih mladih i tog sukoba generacija. Tako da praktično ova predstava jeste, kao i Otkačene, od 7 do 77. I ne 77, nego 177. I kada kažemo vodvilj, kratka forma. Sa puno zapleta, sa puno neočekivanih situacija, sa puno neočekivanih momenata, gde smo mi već sad navikli da imamo da stanemo, jer tu publika jako reaguje. Tako da tu ima jako puno zapleta, ali oni se vrlo, kao što ja sad brzo govorim, one se tako brzo dešavaju. Da, da, da. I onda publika gleda... Znači, bukvalno, odlučila sam u ovoj predstavi da im ne dam da dišu. Kako je dečko? Dečko je Petar. Petar komšija, sa trećeg. Pa sam malo sam očešao mamu. Auto svoje mame, pa sad došao da proverimo. Znaš kako je divan dečko? Očešao me je i... Auto je mislio da mi je očešao, a onda je shvatio da nije i onda je sve to... Čekaj, čekaj, Lola. Lola, molim, vidi nešto.
da uzmem pistavicu, kupi nešto. Otkačene i povratak otkačeni su namenski nastali, uglavnom je igramo petkom, na primer, za kraj radne nedelje, da prosto opustimo ovaj narod, stvarno svašta smo prošli i puno je muke i puno je svega lošeg, i onda ja kažem ok, ajmo da dođu u petak, da ih napunimo jednom dobrom, pozitivnom energijom, da shvate da ne moraju problemi baš tako da budu veliki, da zaista mogu da budu i manji u odnosu na to kako ih gledamo, i da onda uživaju u tom nastupajućem vikendu punom snagom. Dobro večer i dobrodošli, dragi moji. U prethodnoj epizodi predstave Otkačene gledali ste. Sestrica, ostavio me. Zna, sestrica. A možda se pomjerimo? Nećete se pomjeriti. Povratak 3. Pa ne znamo, vidjet ćemo, ja toliko imam ideja da prosto samo me susreću. Vidjet ćemo šta će mi se prvo otvoriti, nikad ne idem ništa na silu. Uvek čekam da se desi pravi moment za neku predstavu, na primjer Balun koji smo igrali pre par meseci ovde je čekao 3 godine. Moja monodrama Život i Loto je čekala 4. Tako da prosto gledam kad je trenutak da to izađe pred publiku, jer samo tako kad pustim istinu svoju, publika to može da prepozna i da uživa u tome. Često su Aranđelovcu, čini mi se, za poslednje 2 godine čak 4 puta, i sa dečjem predstavom, Balon takođe, ovaj drugi da povratak. Pa znate kako vam to ide? To ide tako, ako dobijete jedan plus, ako dobro prođete kod publike, onda potpuno je prirodno da vrlo brzo dolazite sa sledećim. Ako dobijete minus, onda teško. Ja sam imala sreću da sam dobila pluseve i da sam došla sa nekoliko mojih predstava, jer prosto kada publika traži, onda je to i ovaj, i kada kulturni centar zna to da prepozna i da oslušne svoju publiku, onda može se desiti dobra predstava. Pored vas? Pored mene Slavica Ljujić, Jovana Mladenović, Nikola Ugrinović, Dimitrije Ilić, je li ima još neka, Danica Radulović, da, i nju isto gledamo često u serijama, tako da eto, jedna lepa, kompaktna, da tako kažem, mala ansambl predstava.